ulog, znaš, sad smo došli do kraja, sad im više ne trebam, sad neće ispasti, nisu nominovane. Sledeće nedelje neće ispasti. Najverovatnije je pobedit će njihov tim, pa neće ispasti. Za Tinu se neće glasati da bude nominovana, neće ispasti. Znači, tu je finale, ići će u finale. Sad je ulog mnogo veliki. To je meni savršeno jasno. I sad im više ne treba Zorica. Ali, sad treba pokazati ovo vremena što je preostalo u trci za 100.000, 80, 200, 500, nije bitno koliko hiljada. Sad treba pokazati da Barbara ume da bude seksi. Treba pokazati da Barbara ume da kuva, da je Barbara vredna. Treba pokazati, sad to sve treba pokazati glasačima, sve to treba pokazati. Malo je vremena ostalo. Pa nemoj kurvi kurac da prodaješ, molim te. Se treba pokazati da Barbara zna da pokaže zube kad treba da se svađa. Da Barbara ima svoga mozga. Da ne treba Zorica da je štiti. Sad to sve treba pokazati. Jer treba prigrabiti glasače, one koji ne vole Zoricu, da će da kažu ti, bravo, brasamo za Barbaru, eno, ona joj je pokazala zube. Brate, sve sam u životu prošla, samo me žive zmije nisu ujedale. A vidu si, ni njih se ne plašim.